Ovako, ljudi moji, danas ja postajem prelepa sirena u Brookhavenu. Znači, otići ću public server i pretvarat ću se da sam sirena. Vidjet ću reakcije i vidjet ću šta će ljudi da kažu, da li će kao da kažu, oh my god, prava sirena ili ovo ono. Tako da sada ću vam pokažem moj outfit, nećete verovati kakav sam outfit kupio. Znači, bukvalno ovo mi je od sad najomiljeniji outfit, majke. Znači, pogledajte ovo, ljudi moji. Imam lepi repić, vidite kao sedim na steni, prelepu kosu, onda imam ovo kao krunu od cveća, imam prelepu pink majicu. Vidite kako lepo hodam, mislim malo mi se vide noge, ali dobro, mislim niko neće provaliti, bukvalno niko neće provaliti. Evo me u public serveru i evo ja ovde stojim, mislim sedim na steni kao prava sirena. Jovane, kakva si ribejtina, hvala vam gospođo, sirena, da, ja sam prava sirena, da, prava sirena. Ja sam prava sirena, baš onako original. I sada pitam se gde je voda, ne mogu, dolazi. Dobro, ajde, vodi me. Znači, ova gospođa plavuša će da me odvede do vode, zato što, jel te, meni treba voda, ja sam sirena, prosto, znate, to su potrebe, meni treba voda da preživim, ne mogu ja dugo na kopnu. Tako da sada će ova mlada dama da me odvede do vode i tu ćemo da živimo, mislim, ja živim u vodi. Tako da imaću kuću na plaži i tako bi. Možda otpevam nekom sirensku pesmu, zato što znate, sirene imaju prelepe glasove, tako da možda čak bude mi nešto otpevao, ko će ga znati. Evo, o, moje prirodno stanište voda. To, ja volim vodu, ja sam prava sirena, ja volim vodu. Sada ćemo da uzmemo kuću, naravno. Znači, ovo je moja kuća, kao što vidite, prelepa mi je kućerina. Ja ću ti biti cimerka, pa ne možeš ti da mi budeš cimerka, zato što si ti, naš, ribetina, da. Moraš uvek biti u vodi. Vidite kako su one fine, oni meni kažu da ja moram u vodu, ja kažem da ja moram u vodu, zato što, realno, ja sam sirena i moram da budem u vodi. A šta ćete vi u vodi, mislim, jeste i vi sirene? Ja sam čovek! A, ona je čovek. Pa, znaš, ja baš ne volim ljude, ali dobro, ajde. Ako si čovek, kako god, mislim, ono nije kao bitno. Mislim, bitno je i ja sam čovek. Da, svi ste vi ljudi, bože me sad čuj. I ja sam čovek! Bože, svi neki ljudi. Pa dobro, mislim, ono, znate, kao, bez, ono, kao, okej. Ajde, dajte mi nešto da jedem, neke morske alge. Vi ljudi sigurno imate tamo u prodavnici morske alge. Ovde u moru nema morskih agla, vo, nema, prosto nema. Znači, sve sam pokupila što sam mogla, pa nema više morskih algi. Jaj, vidite, neko mi je dao sendvič. E, to je baš lepo. Jaj. Sada ćemo da zaključamo vrata, naravno, zato što ne može niko da mi uđe u kuću. Ju, vidi ova mala mi ušla u kuću, bože. Žao mi je vi što čekate napolju, ali sirena, a vidi ovo što se smeje. Ma haha, znači ja te bi kakaka mrš iz moje kuće tamo. Ja sam te dovela ovde. Jao, pa dobro, hvala ti što si me dovela, ali to ne znači da ću da budem dobra prema tebi. Pa molim vas. Dobro, ajde. E tako, eto, pustili smo ljude u moju sirensku kuću. Baš si vruća. Hvala, znam da sam vruća, ti nisi, ali dobro, ajde, kako god. Sluge! Znači, slušaj ti mala, znači, ovo je moja kuća, znači, ti si meni sluga, a ne ja tebi. Molim? Ja sam princ! Ju, ne do bog da si ti princ, bože me sačuvaj, na šta ličiš, odmah bi postao morska alga, znači majke mi katastrofa. E, sad ću malo da sed, joj vidite, vide mi se nožni prsti, jaj, eto. Pa pričajte mi o svetu ljudi, kako je u ljudskom svetu, baš me zanima šta vi radite, vi ljudi, šta vi radite. Pa ovako, ovaj svet je jako loš, sve je loše. Jedino što je dobro u ovom svetu je to što imamo puno vode, da ne dehidriramo, da ne umremo i da. I ljudi su naravno odvratni.
Bože, znači, sirenski život je mnogo lepši, znaš, mi sirene nemamo mnogo problema, tako da... Sada ću malo da spavam, sada ću da spavam zato što moram da se odmorim. Gotovo je jelo! O, dobro, ajde! Ustaj, dobro, ajde, ajde, da vidim gde je hrana, ajde, jobož. Opet imam sendvič, jo bože, pa oni stvarno misle da mi sirene samo jedemo sendviče, mislim dobro sendvič, a može nešto drugo, može neka riba, ne znam, nija nešto, neka ajkula, samo što samo, bože vidi, znači katastrofa, prijatno, hvala, baš si divno, vidi kako su ovi ljudi fini, oni kažu sireni prijatno, hvala, hvala. Evo ti pare, sireno, vidite, dala mi pare. Hvala, znači sad mogu da se mislim ja sam bogata sirena kako god okneš, ali dobro, eto, dala mi je još para, tako da... Vidi, ova što mi daje Coca-Colu, znači slušaj, gde je sad ova nestala? Sad je negdje nestala, znači jedna mi je dala Coca-Colu, ja rekao, gospode bože, ja sam sirena, znači sirene ne piju Coca-Colu. To je očigledno, mislim čoveče, da vidi, pogledaj, sad dve piju Coca-Colu, sram da vas bude, kako možete da pijete Coca-Colu, ma katastrofa, to sve nešto fabrički napravljeno katastrofa. Ja sirena pijem samo morsku vodu, tako da... Hoćeš da idemo u šoping? A ja mislim hoće da idu kao, da idu iz moje kuće, to bi bilo dobro. U šoping, da idem s njima, pa ne znam da li idem u šoping s njima, znaš, to je nekako čudno. Weather, rain, kiša, e ako će kiša, to je onda okej. Zato što ja sam sirena i ja mogu da istrpim kišu. Vidite, bukvalno nema ništa se kupi. Šta je, ovite katastrofe neke, znači katastrofe. Nema apsolutno ništa se kupi, vidite, znači... evo, uzet ću ovu majicu, vidite, ova mi se baš sviđa. To će biti 100 evra! Evo ti alge, izvoli alge, eto. 100 algi, to ti je kao 100 evra. Hvala! Ništa, ništa, doviđenja. E, tako. Eto, kupih ja outfit za 100 algi. Hair i nails, idemo u hair i nails i tamo ćemo da se sredimo, da se sredimo, ajde. Da li želite posle manikir? Može, može posle manikir, da, može, može. Vidite sad ja ovdje radim manikir, to će sigurno biti sve super, znači ja radim. Mislim, ona radi, a ja lakiram, da, ona radi, ja lakiram. Gotovo, to bi bilo 5 algi. E, hvala vam gospođo, eto, sad imam lepe uređene nokte, imam prelepu novu frizuricu, vidite kakav mi je frizur, pogledajte. Friz, prelep, znači novi friz, novi outfit, novi nokti, znači sve je spremno, tako da iskreno ja sam presrećna sirena, mislim da ovo bi jedan uspešan dan, zato što znate ono, ipak sam sirena, znate kao šta može sirena da radi, ali iskreno s ovim ljudima je bilo jako zanimljivo, ali ja sada moram da idem kod svog oca, Neptuna, zato što mislim da ja sam naravno poznata sirena, da, naravno. Tako da moram da idem, ali bilo mi je iskreno lepo s ovim ljudima, pogledajte koliko ljudi, oni su mene služili, ali došlo je vreme da se pozdravimo, tako da žao mi je ljudski svete, moram da idem. Ok, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa. Moje današnje pitanje za vas je da li bi vi hteli da budete sirena u Brooklynu? Zato što vidite, meni su svi su me služili, ma sve mi je bilo super iskreno, znači super mi je bilo, tako da ovaj dan kao sirena je iskreno bio fenomenalan, tako da to bi bilo to.